Sei già? Anche se piove. Andra ti da toški, bolje pili super. Bolje pili da mi vidio kada da. Tako je. Da. Ne. Pa ja čim sam ovde, znači da igram. Pa ništa, krenuo bi od početka pripreme. Počeli smo 10. januara i svi pričamo o toj utakmici. Niko nije pominjao prvenstvo, svi pominjamo tu utakmicu protiv Partizana. Jeste da se igra dve utakmice, ima i revanš, ali sigurno da mi imamo imperativ pobede. Pogotovo što sama činjenica da nismo u prednosti u prošlosti, pogotovo što nismo dobili od, ne znam ja koliko sam od 5, 4, 9, 3 i tako nešto. I sigurno da imamo imperativ pobjede, da moramo, mi nismo ekipa koja će se braniti na svom terenu. Mi moramo da napadamo prve minute, pa i taj domaći teren moramo da iskoristimo. Imamo mladu i dobru ekipu, željni su svi ove utakmice, svi jedva čekamo i svi smo živjeli za ovu utakmicu. Tako da očekujemo da svi dobro odigramo i nadam se 1-0 je dobar rezultat po nas. Mi znamo da je ekipa Partizana ima svoje prednosti, svoje kvalitete, ali jednostavno imamo našu igru i mislim da moramo gledati samo sebe. Mi moramo gledati samo sebe, kako dati gol i kako da pobedimo. Jeste, rekao sam malo pre da Partizan ima kvalitetne igrače, da respektujemo njih i mislim da pogotovo u napadu su brzi. Amerikana je velika, mi napadamo, bit će zanimljivo, ali ne bi sada pričam kako ćemo mi igrati. Normalno da moramo napadnemo, ali vratno imamo taktiku kako da sprečemo kontru i njihove brze igrače. A svi smo svesni da glavni sudija je pod pritiskom, da svaku grešku će sankcionirati sa tim žutim i crnim kartonom, a ja sam tu među najiskusnijima, sigurno sa 27 godina u ovom, da kažem sa 27 godina najstariji u ekipi skoro. Sigurno da pričamo puno, puno ima novih i mladih igrača i sigurno da puno pričamo o ovoj utakmici i sigurno neće ni jedan igrač ući ruća glave i ne razmišljati o nedisciplini. Isto je, treba razmišljati i o revanšu i o sledećim utakmicama. Sigurno da nije ova jedna jedina utakmica i da kao što sam ja napravio grešku, ako se sećate, u prvoj polufinalnoj utakmici, pa nisam igrao revanš, to se ne sme dogoditi. I tako. Ne igramo bez sudije, tako da igramo sa sudijom, on je tu da kažnjava ako bude grubih startova. Sigurno da moramo da uđemo meč jako i čvrsto, da ne dozvolimo protivniku da izađemo u duelu, da izgubimo svaki duel, ali kažem, tu je sudija i mislim da mi ne trebamo da igramo takvu igru, imamo profil igrača koji svi znaju da igraju fudbal, a ako bude grubih startova, bože moj, tu je sudija i on će sankcionisati. Pa jeste, ja onako gledam, opet kažem, tu sam najstariji i treba da nosim ekipu, imam iskustvo, naravno u stup sam odbrane, imamo ofanzivne bekove, maltene sve se svodi na mene i ko bude igrao pored mene. Nadam se da ću ja igrati. kažem, opet treba da dam primer drugim igračima, pošto sam najstariji, kažem, opet ima dosta igrača, ali svi oni znaju šta donosi derbi i šta znači sudošnje utakmice, tako da ne brinem za njih. O Grantu mogu da kažem sve najbolje. On je bio za to da me dovede u Portsmouth, ali sigurno da je ekipa Partizana imala puno uspeha sa Stanovićem. Grant je veliki trener, stručnjak, nije imao uspeha na početku prvenstva, nadam se da neće i sutra. Nije prijetno kada ima još loš pozitivan skor. Pre svega mislim da smo u boljoj formi trenutnoj, da smo dobili dosta dobrih igrača i da ove četiri utakmice nam daje za nadu da verujemo u sutrašnje utakmice da možemo dobiti.
sve ovo pada u vodu i pripreme i ove četiri utakmice što smo dobili, ako sutra ne prikažemo dobru igru i dobar rezultat. Mislim da cijela ova polusezona se svodi na ovu utakmicu i svi očekujemo i kako mi igrači, uprava, treneri, navijači, što je najbitnije, svi očekujemo ovu sutrašnju utakmicu i mislim da je, da kažem, ono, konačno došao red da stvarno dobro odigramo i da pobedimo. Što je najbitnije da pobedimo. Ne mora to da bude neka igra dobra, ali stvarno treba da pobedimo, jer i ove 4-5 derbija mi stvarno igramo dobro, ali nemo sreće, promašimo penal, ne iskoristimo šanse i onda izgubimo. Tako da sad moramo da igramo pažljivo i na pobedu.